Humanost i volonterizam osnove su rada svake organizacije Crvenog krsta bilo gde u svetu. Edukacija, rad sa mladima i mladi volonteri u najvećoj meri odgovorni su za opstanak ovakvih organizacija, međutim značaj starijih volontera sa dugogodišnjim iskustvom nemerljiv je u radu na terenu. Najstariji volonter Crvenog krsta Novi Bečej danas je Ilija Mandić, sa preko 30 godina staža u ovoj organizaciji. Ipak, kao najbolji primer mladima, Ilija ni danas ne zaostaje sa energijom, entuzijazmom i željom da pomogne onima kojima je pomoć potrebna. Dugogodišnji dobrovoljni davalac krvi prošle godine po poslednji put, Ilija svoju dragocenu tečnost dao 114. put. Iako više ne može da bude dobrovoljni davalac krvi jer ima više od 65 godina, Ilija se nesebično daje kroz volonterizam. Ja jesam volonter i rekao sam, nikad ne bih ja pristao, na primjer, da bi me sad pitao Crveni krst da mi treba da se plati. Ja bih odustao od toga, ne bih više ni volontirao. Pokreće me to što se susrećem s mladim ljudima i što bi želeo da nastavim dalje rad, koliko budem u moje moći i koliko me snaga moja daje, da i dalje volontiram s tom decom i da dovučem još mnoge mlade i apelujem na to da mnogi mladi priđu u Crvenom krstu da daju krv, da pomognu drugima, da mnogi mladi dođu ovde da nas pitaju ako nam neka treba pomoć, da nam učine i tako to. Pa da sutra pekstene, kad ja ne budem ovde, nek ostane iza mene mladi volonteri koji će me spominjati mene, a ja ću njih spominjati dok sam ja živ. Mogu da ti kažem da pre nije toliko bilo mladi volontera. Da bilo je nas par. Jedino mogu da pohvalim se sa tim da sam ja bio ovde kao volonter, da najviše mogu da pohvalim Milicu Juginu koja je starija žena, 73 godine ima, to mi je kuma, Vesna Bata, pokojni Njepur, Vesin Branislav, njegova supruga Cica, tako ti. Bilo je ovde na neki volonteri koji dan danas govore bio je volonter, kad smo pogledali ovamo tamo, bio je volonter kao plaćen. I dan danas se udara, na primjer, u prsa i da kaže, ej, ja sam bio volonter. Ja mogu da kažem da sam ovde 30 i kusur godina, da nikad odavde nisam uzeo 5 para. I ne bi nikad ni želio. Mogu da kažem to, da danas je jako to došlo do toga da imamo mladi volontera radi toga što imamo mladog sekretara Crvenog krsta. Ta Dunja Mala Svičeva, mogu da vam kažem da ona najviše je nanela to da pridobijemo tako mlade volontere i zato sam ja jako zadovoljan i jako sam ponosan na Malu Svičevu i zato sam u kojoj moje moći, ja ću i uvek pomoći. Ilija Mandić ovom prilikom uputio je poruku svim svojim sugrađanima, mladima ali i starijima, zašto se treba baviti volonterizmom i biti human. Prema njegovom mišljenju, to se uči, ali i osjeća. Mogu, sve jedan sugrađanin može biti volonter. Samo treba volje i srca, znaš. I treba se uvek okrenuti iza leđa i pogledati, ej, onome tamo treba pomoć. Onda će se postati sam. Ako vidi da treba meni sutra pomoć, ili bilo kome, okrenut će se pa će kazati, ej, pa što ne bi ja mogu da pomognem? Ja sam, na primjer, juče otišao u dom zdravlja, čovjek i žena silazi, čovjek ne može, nosi palicu. Ja sam odmah pritrčao, uvatio ga pod ruku sa njegovom suprugom, spustio ga dole. Kaže, prijatelju, mnogo ti hvala, nema na čemu.